Prijatelji moji, jedna obaveza za sve vas, a to je, i dosta vas me i pitalo bilo za ovu majicu koju nosim, uglavnom, to je limited edition, još će brutalnije izgledati zato što će biti poseban je tisak, uglavnom o čemu se radi. 31.7. točno u petak vam kreće moguća narudžba, znači ovako izgledaju majice, ovo je mlađi brat i ja zajedno, piše Jakub KC i Marko KC sa strane, kao što možete vidjeti, i naravno, znači u petak kreće mogućnost narudžbe majice. I narudžbe traju do 6.8. što znači da 7 dana imate da naručite ovu majicu i ove majice više nikad neće biti u prodaji jer su limited edition, tako da požurite. Nakon što naručite, nakon tih 7 dana, onda se one krenu tiskat i onda vam se šalju u kući. I pišite dolje u komentaru ko želi kupiti. Dostava je za sve dijelove država, znači Srbija, Bosna, Hrvatska. Znači kod god želite, možete i u Njemačku ako želite naručiti. Uglavnom, eto, imat ćete link u opisu samog videa. Jel moraš ti da hrčeš? Znači svaku večer, svako jutro ja se budim sa tvojih hrkanjem. Idem spavati sa hrkanjem i budim se sa tvojih hrkanjem. Gdje me reci, jesi se ti naspavao? Nemaš ti to prijeća. Jel ti smeta moj hrkanje da ti izbacim mama sve što ti? Pa smeta mi međete jedan, znači u našoj novoj kući, a ti već hrčeš. Pa gdje malo ne prostor. I što je tu problem? Problem je da ja ne mogu spavat, to je problem. Pa nemoj spavat, ti dvaj malo rad, nemoj da ja moram sve ovdje rad. A što si pomogao, ozbiljno ti kažem. Nemo što nisam. Vidite ljudi, pa vidite me kako sam lijep, zgodan, plodan. Jesam, jesam. Nemoj me udarat, mezi da ja lupću te. Nisam. Evo, te ja sad uhvatim. Uglašni tri moji, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja u džungli sa T-Rexom, tak da brzo izgrmite sa lajkom, subscribe-om, jer imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zaštitite like, subscribe i uključite sve notifikacije. Baš me zanima ko će uspjeti. Idemo sad. 3, 2, 1. Ko je uspio, nek napiše hashtag jesam i nekom od vas ćemo T-Rex i ja ostaviti srce na komentaru. U 10.00 kod T-Rexa na kanalu, imaš link u opisu, pogledaš njegovu drugu epizodu i tako idu nastavci svih epizoda i subscribe se kod T-Rexa, još mu malo fali do 100.000, a sad idemo sa videom. Slušaj Tine, tek da ja pokažem, znači ekipi, šta smo mi napravili, znači ti tri moji, znači mi smo gradili. Šta sam ja napravio, a ne ti. Šta si ti radio, meč te, a nemoj da te lupim šakom. Nemamo hrane bola toliko, moram peći vekeopove. Ej, imam ja ljubenice još od ono, nisam puno trošio. Imam ja 47, našao sam bio u džungu prošle epizode. Ne, našao sam 47 prošle epizode. Dobro je. Slušajte ovako, znači ovako, za početak, ne možemo bolju kuću napraviti, ali ako vi imate ideju, nama pišite dolje u komentaru kako biste vi voljeli da kuću mi napravimo. Bilo bi fora da napravimo. Ali nemojte nešto previše jer ovdje imamo ograničene resurse, samo drveće. Tako je, znači samo drveće, nemojte sad sa kamenom da moram kopati i prokopati sve moguće, znati, nemojte to raditi, znači više vam malenoga. Slušajte ovako, znači, a moja ideja je, a vi pišite da li se slažete sa time. Znači, moja ideja je bila da napravimo kuće po drvećima i da napravimo mostove po tim, znači od kuće do kuće, da gradimo sve okolo kao da bude stvarno džungla. Pišite da li vam se sviđa ta ideja, ako vam se sviđa onda ćemo graditi tako, a za sad ja ću vam pokazati kako izgleda kuća. Ja sam ovdje nam složio krevete. To će ja i ti nek smo složili, nisam. Dobre, ovo tu dolje, ovo se stavio. Ma slušajte, ovo je tepih dolje. Znači ovo je tepih, to je neka posebna, znači to. Šta? Nisko budžetni. Tako je, znači nema se para za bolji, razumijete, nije bilo ovci, jedva smo nabavili ovce, to će ti nek se nabavi ovce za krevet. I to imamo crno, to će bijelo crni krevet, razumijete, znači kolika smo sirotinja. Uglavnom što te može na pivo? Može na pivo za gospodina? Jeste, može, kako biste vi, jeste. Ali može, soki, gospod, može samo soki, za vas ne može ništa. Nikako pivo, kod nas nema alkohol. Može jedan sokić od ječma. Ječma može, taj može. Čekaj da donesem, šalim se. Uglavnom ti tri moji, ovo tu ja i T-Rex doručkujemo, znači ovako ujutro sjednemo, čičnemo, malo popričamo šta ima, ko je šta sanjom, šta... Sokić, vodicu i to. I da, to nam je, znači, to nam je ovoga stol i tu nam su naša sjedala. Ovo je ulaz u kuću, to ću vam isto pokazati. Ovo je dio koji nam je prvi put kad smo sagradili kuću i to, tu imamo još ove stvari, u inventoriju, furnace i sva. Nešto tu. I uglavnom ovdje nam je drugi prolaz
to što sam ja nešto planirao, da nešto i tu sa Tinexom, da nešto produđimo kao gradnju, ali tu treba znači, opet ko... Znači, mogu ljepše napraviti ovi, ali da, dobro, možda se i ne mogu napraviti. Nervira me, budale, da šut. E, i onda, znači, tu bi nešto mogli sagraditi, ali uglavnom, to će nešto Tinex za nas već krenuti. A ja ću ići svejedno u potragu za materijalima, iću farmat. E, ma zna Tinex, ja sam njega već pripremio jučer, ja sam rekao, slušaj Tine ovako, ja ću ići nešto radit, to će sakupljati materijale, a ti ćeš gradit, jer treba i on nešto da gradi, a ne da samo ja gradim pa da on samo sakuplja. Moramo malo se mijenjati. Ali prokušaj naš neku hranu, ako naš životinju samo koljena čema da nas... Ma oću, nemoj ti da brineš, evo ja na sve spojiš. Ajde srce da mi... E, slušaj ovako Tine, ja ću sad krenut lagano. E, ako ti treba za materijale, evo ti ova metalni pikek što sam našao bio tamo. Jes, može, hvala ti puno. I šta imaš, imaš još? Imam stikove, imam... To je to. A, to ima, dobro, ajde, okej. Slušaj, ja odo, a mi se čujemo, dobro. Ajde. I da, da vam pokažem kako izgleda izvana. Znači ovo smo malo porušili, ovo je vrh. I ovo tu dolje kao ide se prema moru. Ali mi pišite ideje šta bismo mogli napraviti. Tu možda neku, ne znam kak se to zove, ali ona platforma gdje možemo pecati to. Pišite mi to u komentaru. Ovdje smo ovo postavili, šta već ima. I uglavnom ništa puno, nismo ni mogli. Nismo bili baš vremenski smo bili ograničeni. A vidi moga papagaja, mislim ti nek se ovog, ne mogu. Pa jes me čude, jedan dođe vamo. Dođ na mene, do mi zajedno u džunglu. Aj dođe vamo, nema me nervirat. Uglavnošni tri moji. Ček da promo. Tine! Ne čuje me međa, te sam vam rekao. Slušajte ovako, u prošloj epizodi ja mislim da sam negdje rekao, ili ako nisam rekao, nije bitno. Plan je bio da napravimo jednu kuću u drvetu preko koje ćemo špionirati Tinexa. Tako da danas ja mislim da bi bilo ovo dobro drvo da tu se popnemo gore i da napravimo neku platformu gdje on neće nas vidjeti, a gdje ćemo mi vidjeti šta on radi. Jer se sjećate kad smo radili, bili ono normalno preživljavanje, nije bilo u džungli, Tinex je mene konstantno špionirao. Tako da ćemo mu malo vratiti za sve to i malo ćemo mi njega gledati šta on radi i da li on ima plan opet da gradi kuću neku ili neku tajno skrovište. Razumijete, mislim, ovog puta kad se razmišlja unaprijed za sve, ajde hoće se ovo slomit više. Čovječe, koliko jako drvo. On nismo se djerat, to će me čut, blizu smo. Kako ću ja se popis gore? A možda moram i ovo srušiti. Dobra, aj srušit ćemo i ovo. Evo ga, znači kad smo sad to srušili, tak popit ću se ja. Čak i ovo ćemo srušit. Opa. E, ovako ćemo, ovo ćemo porušit. Moram paziti da me ne vidi frajer. Znači ovdje ćemo gore sagraditi. Jo, bilo bi fora da imamo, ne znam da li imamo doma irona. Mogu se napraviti škare i napraviti kao da izgleda drvo skroz visoko. Jo, među dija, nemoj to raditi. Još mi treba da me Tin vidi. A, ili ću samo ovo ću porušiti. Neće on to ni vidjeti. Bitno da od kućne strane ne vidi ništa. Tako da ovo ćemo tu isto srušiti. I onda ćemo ga šnitri moju sljedećoj epizodi špionira da vidimo hoće li on nešto napraviti, razumijete mi? E, a ja nisam... Dobro, imam ovo, aj nema veze, napravit ćemo do ovog. Napravit ćemo jednu malu kućicu, nećemo veliku. Zato što, ako ćemo veliku, onda će on to brzo primijetit. Ajde, gdje je Meža, šta mi ovaj papagaj sami smeta, zašto sam ga poveo sa sobom? Jooo... Znači, ovdje ćemo... Tako da... Ako pita on šta je to... Pravit ćemo se da ne znamo šta je. Nije naš. Rećemo da je od... Od Jože da je. Da je od Jože. Mišamo malo ga. Čekaj, ovdje ćemo... Uuu, dobro, on nema ga vani, nešto radi po kući, vjerovatno. Na Meža, evo ga ovako. I onda ćemo ovo tu, ja mislim da ovo sasvim u redu. Ovo neće on ni vidjeti, ma nema šanse onda ovo vidi. Još ćemo probiti ovaj tu, uzet ćemo nešto stakla. Morat ćemo otići to napraviti, vratit ćemo se poslije kući. Onda ćemo uzeti ovo. Tako. Ne, ovo nećemo tu stavljati. Ne. Ovo ćemo maknut, ovo ćemo sve u staklu staviti ovu stranu. I složit ćemo krovište. Nećemo raditi nikako baš pravo krovište, zato što opet će nas lakše vidjeti onda. Znači moramo malo paziti da nas ne vidi. Vidi ovo. Paj! Ne. Ja opet moram ovo rušiti, moram ovo nekako fiksat, moram opet lijane uzeti. Šnitri moji, sad idemo nafarmati pjeska da napravimo staklo i da postavimo tamo staklo, pa ćemo se vratiti onda kući. Au, što ima ovdje ovog? Pa ćemo... Evo ga se vratit kući. A nemamo lopatu, ali nema veze. Probat ćemo ovako. Znači, nema veze. Ne treba nam puno. Pa ćemo se vratit kući pa ćemo vidjeti šta radi Tin tamo. I sad nam je šniteri moji potrebno da nađemo još sad samo cobblestone. Da možemo napraviti onu furnace. Pećnicu da možemo peć.
Ali če ćemo mi naći to, čekaj. Ajde, probat ću ja prokopat ovo. Valjda neće ništa biti. Evo ga. Znači, imamo... Evo ga, stone. Ajme, majko moja mila. Vidi ovo, iron. Gle, koliko irona. I ovdje je lava. Me lažeš. Gle, koliko irona. Ne laži. Vidi, onda ćemo moći napraviti škare. I tamo ćemo postaviti za drvo. Top. Idemo sad gore. Moramo ovo zatvoriti sam da on ne vidi tako. A vidi hobotice, znači beži među te. Sad ćemo otići gore. A ja ne znam šta je meni. Šnitri moj, ja se samo derem, znači budala. Budala, još će me ovaj čut. A vidi ovaj toranj što svijetli. Jest dobar. I sad ćemo njega postaviti. Ja mislim da je bilo dobro da ga postavimo ovdje. Tako. I tu ćemo staviti da pećemo sand. I stavit ćemo vuda. Da nam ispeće staklo. I onda ćemo napraviti. Nadam se da neće on to vidjeti. I mogli bismo napraviti. Ispeći iron. I onda kad ispećemo iron, napravit ćemo one škare. I onda ćemo sa škarama naformat ovog lišća i ogradit ćemo kuću tako da se kuća ne vidi. Jer kao što ste mogli vidit, ne znam, evo sad ćemo pokazat. Znači previše se kuća vidi i ja mislim da će on to primijetit. Mislim, nije čorav lik, znači nije čorav. Opa, čekajte, ovako ćemo. Znači, gledajte sad kako to izgleda, znači dosta se vidi. To će to primijetit i vidite kako mi lišće pada. Ne znam kako to da fiksam. Pišite mi to u komentarima kako da to riješim. I onda ćemo postaviti da se ne vidi, ogradit ću ja to sa svih strana. Idemo se vratit gore brzo. Ja se nadam da mi je već nešto stakla ispečeno. Tako da možemo postavljati već. Au, nema više. Aha, jest dobre. Čekaj, kako nema. Evo ga, nek se peče. Znači, štitri moji, sad kad bi se ispekao staklo, imamo ovi 16 komada. Mislim da će mi biti to dovoljno. Neću ja sad to ne znam koliko. Znači tu, opa, op, op. Tako. Tako da ogradimo dok, kad vjetar puše, da nam ne puše unutra, razumijete me. Znači nisam ja budala. I ovdje ćemo, rekao sam, cijelo. Ja mislim da ćemo cijelo ograditi ovdje. Ili? Samo ću staviti tako. Možda? Ma ja tako ćemo ostaviti, tako ćemo moći vidjeti. Ili? Ma nema šanse, ovo ćemo razbiti. Idemo sad napraviti škare. Okej. Sad imamo i škare, štitri moji. Sad idemo dolje, idemo nafarmat to lišće, nek se ovaj iron peče. Ajde. I to ćemo nabrati negdje sa strane, tako da se ne vidi da smo tu uopće i šta. Okej. Jo, vidi što to, koliko su jake škare, šta je ovo? Vidio ovo. Ovo. E sad možemo, čekaj sam malo, idemo i one lijane da uzmemo, škare, sunce njihovo, e sad, idemo, imamo dovoljno šnitri moji, ja mislim da ćemo sad uspjeti završiti neki creeper, šta se to čuje čovječe, još mi sam to treba da mi tu eksplodira i da mi raznese, on će čuda je puko i doće ovdje, ja, moramo se paziti, gledajte vi ovo šnitri moji, ajde recite vi meni da li bi ovo neko pogodio da je tu gore kuć, ja vam kažem da niko ne bi ovdje povjerovao da je kuća gore, vidi ovo. Eto, i neće on to nikad vidjeti, onu stranu neće on ni gledat. Ili bi mogu, a? Ajmo daj postavit ćemo, aj nismo mi džaba došli. Sakupili ovo sve. Okej. Evo ga. Znači, tamo mi je ostao još jedan i to ću staviti još jedan ovdje da se ima, da se popnemo ovako gore. Da mogu vidjeti šnitri moji. I još imamo gornji balkon, ma znači najjači smo. Sad moramo sve ovo pogasiti ovdje. I zatvorit ćemo dozdo. Tako da on to ne vidi i uzet ćemo ovaj iron koji nam je ispečen. Tako je. I idemo u kući. Ak nas pita šta. Ma ne znam. Ne znam šta smo radili. Nešto ćemo smisliti. Tako je to. E to neće zna da je gore sad. Išta. Znači sad se doslovno šnitri moj ne vidi ništa. Znači ko bi rekao da ima gore nešto. Idemo se vratiti. Moramo sad se smiriti malo. Razumijete me. Moramo početi normalno pričat. Ovaj nije valjda da još spava. Šit macka. Šit macka. Šit stani volan. Stani. Ne. Ne. Još sam te nahranio. Au šta radiš ti ne. Stani volan. Šit. Joj. Šta je? Šta radiš, Međede, ostavi mačku na miru. A čekaj, zašto ti... A jesi napravio kolačiće? Kakve kolačiće? Pa nju moraš s kolačićem pripitomiti. Ma ribom, bolan. Kako ribom? Pa joj, ribe, da, ona se zaljubila u mene. Jel je?
A je, ali neće da dođe vamo. Kako tako ružnog se zaljubila meč Dejan? Kilu sam joj dao. Gdje ti me pokaži šta si ti radio, šta si ti napravio? Evo, završio sam ovo ovdje. Čekaj malo, gdje si ti toliko? Pa, ja sam ti bio, išao sam po hranu. Traži da si hranu i ja sam je donesu. Ješ, šta zdanje? Evo, ljubenca imam koliko hoćeš. Ej, di ti više ljubenca da se još... Što hoćeš sa ljubenca, trebamo i posadit sam da znaš. Došao sam ovo ovdje, išao sam trašt, našao sam jedno jaje, samo jedno, ništa. Dobro. A to ovo... Oj, ubit ću ovu papigu, majke mi! Ne, moj, to je tvoja papigica, šut. Nije moja to papiga, vidim da je teb naravno, meni je nikad bila. Čekaj da nahranim. Završao sam ovo ovdje i... Židom, ej. Ništa, neće ona ovo, pumpkin. Možda hoće kukun. I ovdje sam ovo... Dođe vama, bolan džepi! Evo, dolazim, čekaj da zatvorim vrata. Ovdje sam ovo zagrade čisto da nam ne ulaze creeper i zombi i da dole počnem već kopat. Ja sam išao, međutim pukla mi je krampa i nisam više mogao da kopam. E, imam ja nešto irona, daću ti ja, evo, izvoli, to sam naš. Evo, ja imam 6 komada, evo ti. Još 2. Džepi uspio više prije ispeći. Dobro, aj bar imamo za nešto. Pa jer sam ti rekao da idem hranu traži čoveče. Dobro je, nema veze. Onaj, imam jednu ribu. I imam još jednu ribu, mogao sam. Ma dje. Čekaj Tine, znači ovdje ćemo krenut radit tunel ovo tu di si iskopao. Znači ovo tu. A? Pa može. Ja, čekaj, hoćeš za... Da ne bude to naš neko... Aj, da tako kaže nešto za majnanje ruda, jer ono, da ne idemo negdje dalje, bolje da smo tu kod kuće. Ja, upravo si. Jer, ali dobro, to treba onda ljepše izgledat će, trebamo to lijepo ugradit. I što ja sa glavom uvijek zabijam se u ovo, to trebaš fiksat. Pa nisam imao previše, nisam imao puno krampe, ovaj pa rekao da idem sam tako, a može se ovako silast. A može se, ali ja lupam u glavu stalo, znači se glavu lupam. Pa lupaj, svijeno, ne služa ništa drugo osim za šišanje i za lupanje glavom od zid. No, ti međe da ništa, normalno. Beđe da ja... Što diraš ta vrat? Vid ga. Tu predo, ostavi. Ostavi vrat. Ostavi vrat. Ljudi, točno mi dođi da mu, znači da mu, ma sve da mu, i onda da ga, razumijete me, ako želite da ga se riješim, napišite mi samo kako, na koji način ja ću to učinit, dosta mi života više sa njime. S ribom, frajer, zaspo, vidite ga, šnitri moj, ha, ništa, idemo spavati, da, vidimo se u novom danu. Joj, mišao malenoga. I've been going out of my head. I've been waiting for someone to give me help.